Princeze u bekstvu. Bila jednom jedna princeza po imenu Antonija i bila je prelepa. Imala je najelegantnije haljine, igrala se sa najnovijim igračkama i imala je najveću kolekciju knjiga u celome kraljevstvu. Ali iz njoj nekog nepoznatog razloga stalno je osjećala da joj je dosadno. Antonija je također imala mnogo prijatelja, ali nikada nisu bili slobodni za igru. Pepeljuga je uvek bila zauzeta čišćenjem po kući. Zlatokosa nikada nije napuštala svoju kulu. Snežana je stalno imala pune ruke posla, a uspavana lepotica uvek je bila previše umorna. Dani su prolazili i Antonija je bivala sve nespokojnija. Kako bi je razveselili, njeni roditelji su joj davali više poklona, haljina, igračaka i knjiga. Ribicu, macu, psa, modernije haljine, najbolji kompjuter, slona. Ali Antoniji je i dalje bilo dosadno. I dok je stajala u svojoj sobi sa svim tim darovima, Antonija je počela da se osjeća usamljeno. Šta da radim? Pitala se. A onda je pala na pamet odlična ideja i brzo je izjurila iz sobe. Istrčala je iz zamka, pa kroz grad. Otrčala je pravo u duboku mračnu šumu. Trčala je sve brže, a i otkucaji iz srca su joj se ubrzavali. Antonija nije prepoznala ovo novo osjećanje u sebi. Možda je ovo osjećaj slobode o kome je čitala. Antonija je trčala i trčala, sve dok je nešto dugo i mekano nije udarilo po licu. Pogledavši gore, shvati da je to Zlatokosina dugačka pletenica. Dve princeze su se uhvatile za ruke i nastavile da trče kroz šumu, ne razmišljajući šta su ostavile za sobom. Antonija i Zlatokosa su trčale i trčale, ali su se zaustavile kada su čule neku buku. Jao! Neko je zacvileo. Neko je skakutao ka njima u sjajnoj staklenoj cipelici. Bila je to Pepeljuga. Skini tu cipelu i pođi sa nama, reče je Antonija, što je Pepeljuga sa zadovoljstvom prihvatila. Antonija, Zlatokosa i Pepeljuga kikotale su se i pljeskale dok su trčale najbrže što su mogle. Kada su tri princeze stigle do proplanka, naišle su na Snežanu koja je kačila 7 šešira da se osuše. Ostavi to i pođi sa nama, rekla joj Antonija. Nije morala 2 puta da pita. Snežana je gurnula korpu sa odećom u stranu i brzo se pridružila trčanju sa drugaricama. Četiri princeze nisu mogle da obuzdaju svoje uzbuđenje. Klicale su i smejale se dok su nastavljale dalje. Zaboga, reče uspavana lepotica gledajući kroz prozor. Smeh i klicanje su bili dovoljni da je probude iz dubokoga sna. Pridruži nam se, zvala ju je vesela družina. I tako je 5 princeza krenulo dalje, trčeći i poskakujući, kada su čule da ih neko doziva. Čekajte mene! Dozivala ih je Crvenkapa. Bila je na putu do bakine kuće kada je čula ovu razdraganu družinu. Ovo je bila i njena šansa da pobegne. Ali Crvenkapa nije bila jedina koja je čula veselu družinu. Medvedi, jeleni, zečevi i razna druga šumska stvorenja su izašle iz svojih skrovišta kako bi se pridružili zabavi. Ubrzo su se povorci pridružile i 3 koze.
Odjednom svi su stali. Stigli su do mora i nisu mogli da nastave dalje. Šta ćemo sada? Pitala se Crvenkapa. Antonija je gledala u pravcu prelepog zalaska sunca. Ovo je bio najlepši dan u njenome životu i konačno je našla sve svoje prijatelje. Možda bi stvari mogle da budu drugačije, mislila je ona. Više joj nije bilo dosadno. Trebala bih se vratiti kući, naposletku reče Antonija. Ostali su se češkali po glavi i razmišljali o ovome. Uostalom, ko će ih ušuškati u krevet? Zato su klimnuli u znak saglasnosti i krenuli su za Antonijom. Dok su se svi vraćali ka svojim dvorcima i jazbinama, princeze i njihovi šumski prijatelji su srećno međusobno ćaskali. Da, trebali bi sve ovo ponoviti, reče Snežana stidljivom jelenu pored sebe. Antonija i njene prijateljice princeze su se držale za ruke dok su skakutale ka kući. Radovale su se povratku i pevale su pesme o njihovoj budućnosti. Sve osim uspavane lepotice, koja dugo nije bila ovoliko uzbuđena. Kada su se princeze vratile, sve je bilo drugačije. Zlatokosa je skratila svoju kosu koja je sada bila mnogo lakša za održavanje. Njena nova frizura bila je toliko popularna da su devojke iz daleka dolazile kako bi se ošišale. Pepeljuga je dizajnirala novu funky haljinu i postala je predmet zavisti celoga zamka. Ubrzo je menjala svoje nove dizajne za pomoć u kućnim poslovima. Uspavana lepotica je otkrila jogu. Ubrzo je imala mnogo više energije s kojom nije znala šta da radi. A Snežana nije mogla da prestane da trči. Bila je sigurna da može ići i dalje, pa je organizovala trčanje kroz zemlju. Antonija se također osjećala odlično nakon svog tog trčanja. Planirala je da ima mnogo više druženja sa svojim prijateljima i odlučila je da svoje stare igračke, odeću i knjige pokloni u dobrotvorne svrhe. Radići to, uvidela je koliko je u stvari blagoslovena. Imala je svoga slona. Nikada ranije nije mislila kako je to u stvari nešto vrlo posebno. A kada se zapitala da li njen slon voli da trči, odlučila je da postoji samo jedan način da to sazna. Kraj.